Prva mi je žena bila miš Travničke opštine. Nemoj, zezo. Ne, stvarno, ja te upitaj svakoga, ja. Stvarno bila prava žena, jo, dobra. Ja. Moja krivica i gotovo, šta? Tri puta čuči je došao stopom, ba. Ma to ne bi nikad, prvi puta 15 dana putovala. Štopom si znači išao? Štopom 2770 km, evo. Dobro se mi je bilo opća i i koliko si ovdje u njoj živio, najem? Da. Pa ljubi, kako sam došao iz Hrvatske, ima 15 godina. Ja, ja. Evo. Gleda ovdje. Znači ovdje si živio 15 godina, jel? Ja se radim. Bez struje, bez svjetla. Bez struje. Jo, jo, i ovamo je propalo. Vidim. Gleda. Bog sačeva, evo ovako volim. Ja, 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 ja. A jedno. A tamo se spavao i ona je... Onda jedino nije prekušnjavao. A ovdje najme ovo skislo non stop. Budeš prokisni dole, podbaciš nešto, ne znam, gledaj. Evo ovdje sam boran, ovdje je bilo, evo. Aha, aha. Komplet čitava. Isto slučajno, ako frka bude... ti ćeš se vratiti ovdje. Sad se prebacim ovdje. Sačka, kako se komšija zove taj što ti je sad izšao? To je bratić. Aha, aha. Bratić, Adi. Adi, on je znači odselio i tebi je prepustio svoju. Evo kad je prijeđi da i ona ne propada njegova kuća. Ja, ja, ja. Ja bi tako dobro došao, šta ime nije. Dobro, jo, jo, bravo, bravo. Pa Boga mi ovdje, šta si rekao, 15 godina si bez struje? Ja sam 15 godina, evo. Znači, nija sijalci. Ma no, to će mi. Bravo. Ma ne bi se mogla struje ovdje ni uvedi. Pa ja zato što je ona ja, to je kisle instalacije. Ne, nema to. Kraj, ne, ne, ne. Olačo, dobro je, Bože. Dobro je, hvala Bogu, što kažu. I šta, kad si otišao za Hrvatsku? Kaj, ma ne, to je duga priča. Ja sam bio u Sloveniji, da. I, no, i upute me u Rusiju, da. Kad sam došao iz Rusije, trebala neka viza i šta, ja nisam imao vize. Grune, i daju mi zabranu godinu dana i transport, direkt do granice Hrvatske. Razumijem. Kuću, kući i ja za Hrvatsku. Ja, ja. Na more tamo, i onda sam tamo bio. Ja. I radio sam tamo, koliko si bivo tamo? Bivo sam od 96. dok me nisu protjerali. 11. su me protjerali. 2011. Ja, ja. Znači koliko je to, 14 godina, jel? Tako nešto je, da. Fino si ti tamo i ostao. Mm. A interesuje me, jesi li se bila nikad ženio, šta je reći? Ja sam se dva put ženio. Dva put se ženio? Da, da, da. Prva mi je žena bila miš Travničke opštine. Nemoj, zezo. Ne, stvarno, ja te upitaj svakoga, ja. Stvarno bila prava ženska, jo, dobra. Ja. Moja krivica i gotovo, šta? Šta ti si nešto zezno, jel? Pošto je mlad momak. Volio, jel, uzijan? Volio se, stvarno. A vila lijepa, jel? Ja znam. To selo priča. To možeš pitati koga govaš, stvarno je bilo, to jest, jest. Ja, ja, pa nema šta, pićamo pošteno. Ma jel, ne moram ja. Što kažeš, pa ne. Ja, to posto kriv, evo. Ja, ja, znači ja, do tebe nije. Da, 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 to posto. A druga? E, druga je onda, drugu su spoda je bilo. Aha. I ovdje ga nisu mogli dalje i gotovo. Ma ja, rastal se ovo, no, a nisi, jesi li imao iz jednog braka djeci, ili šta? Dvije čerke sa ovom zadnjom, da. Aha, aha. I tu su če, jel posjeti neka čerke? Jedna u Franci, jedna u Travnik. Znači, suma sumarum, ti uglavnom ovdje sam. Znam isto, pa dobro što. Ja. Pa dobro, bitno je da si ti zadovoljan, sad čovjek ja. Se snalazi. Dobro kako, je sad, znaš, i ovaj penzija došla, ja, ja. A i alkohol sam bacio, što je najvažnije. Ja, a znači imaš određenu penziju, jel? A, imam, sad imam nešto iz Slovenije, nešto ovdje, znam. Aha, aha. Ova obična 300 i nešto ispada. Aha, tako, ne. Znači minimalna. Ma ja. Ja, ja. Od otud imam 125 eura. Ovdje 108 maraka, eto.
Tako da je iskapalo 300 i nešto. Glavnom eto. Poći gore hrana i... A sam, no. Ja. Da, je, da ti imaš nekoga što da, kažeš. Da imam ženu i rećemo djecu. Jes. Namre čovjek živ da Bog kaže. Ako ima čovjek ženu i dvoje djece i živ se, su ono 350 namre. Namre. Ja. Spoko, pogotovo da ne do Bog da su negdje u stanu ili pod kirijom. Nema šanse, ja. Još ti ovdje... Odmah, to je sirotinja, evo. Pa ja. Je život. A znači, alkohol si batalio, ništa to? Ja sam maba. Šta god sam napravio u životu, što ne valja, sve pod alkoholom. Majko mu, evo. A ovaki čovjek, baki momak. Ja. Jebovat, evo. A sad jebovat. Znači, rahatinji si ako ništa. Ja isto da sam se ponovo rodio kako sam ga bacio, eto. Sve drugačije, sve. Vjerujem ti. Je drugačije razmišljanje. To bi svakom preporučio, mate. Znači, kogod ima problema s alkoholom, da ga se kani. Ma ja šta radim, na vidite ono vrijeme. Ja. Ja se mogu imati jebovati. Ma me ove bratiće, svaka im čas, znaš. Ja se mogu isto onako imati, koji oni jebova. Samo da nije bilo... Da nije bilo alkohola, ja, jel? Da nije bilo alkohola, Boga. Zato kažem, bi život njega. Ali dobro, nikad nije kasno, kako kažu, nikad nije da, kasno. Nikad, vidimo si ono, u televiziji nikad nije kasno. E, bravo. Še boć, čovjek se javi, zapeva koju, evo ga, jesi ti volio ovako zapivati u društvu i to? A, pa kako ne? A ja, kafana. Volio sam muziku, tu. Ja sam po 200 km išao na muziku. Nemoj zaznati. Ja sam majke mi. Promošim dvije muzike, a ne idem ja u Karlovac iz Crkvenice u Karlovac na muziku. Jebo. Koji sam ja. To dok je tamo u Hrvatskoj bilo, a šta je, kako je protekao period u Rusiji dok si bio, jel tu se dugo zadržao, nisi? Ja sam bio 4,5 godine. Tako. 4,5 godine? Ja. Znaš koji dio Rusije, jel? Ja. Koji je dio Rusije, ili vama naš, evropski, ili tamo, Sibije? Prvo sam ošao na Crno more, tamo. Ja. Znam, to je tamo prema Sredozemlju i prema... Onda sam u Belorusiju otišao, u Gomelj, iz Belorusije na Ural. Tamo je Ekaterinburg zvao, sad je Ekaterinburg. Ja. E onda odatak u Sibir. Spir si znači bio. Evo, jako. Sam stigu, evo. Namere dalje. Ja. A šta je li hladno tamo, čujem? Da je tamo hladno. Ma ja ne znam šta bi rekao, klima je ta. Meni je bilo hladnije. Hladnije u Sloveniji kad je 19-20 minus. Ja. Nego tamo 40, evo. Ja. Tako nekako bilo. Ambijent. Da nije u njih možda bolja ona, kak se zove, votka da nije. Moj, moguće. A ja? Pa ruska votka. Pa ja, on se poznat potom. A tamo si znači radio isto građevinu, jel? Sve na građevini. Ja. A ja. Sve građevina. I 4 godine se znači zadržao tamo. Da. Nisi tamo ništa ženio se, udavo, ono. Nisam, ja sam i mijenio isto sile, ovaj, hoću ovu, hoću ne. Znači, bio dobar mamak, jel? Ma Ruska, u Rusiji je tako. Neki gradovi gdje ima sirotinje, ovaj. Ma ja? Ja život. Najedeš i napiješ to, ali nećemo tu pričati. Ma ja, nije to. Ali što kažeš, bilo je svašta. Ma ja, bilo. Ma ja, pa momak bio mlad, jel? Ma ja. Skaže, joj. Koji svi mi? Ovo nisam bio u Rinu, tada sam bio... Ma ja, pa hvala Bogu. A Slovenija? Slovenija... Slovenija ko Slovenija, koliko si gore bio? Pa bio sam dosta, i tamo sam puno radio. Ne prijavim majku. Aha. Nisam, 8 godina i nešto mi je tamo našlo pravog radnog staža. Što su ljudi plaćali i firme. Ja. A i tamo sam popušio zadnji, sigurno do 6 godina. Nemoj zazim. Nisu plaćali. Znači da ti nije radnog staža uplaćao. Da, to tek sad sam vidio, nisam. Ma ja, nije čovjek sabirao prije to. Evo, sad ću ja baš u Sloveniju idem tamo. Sad ću baš ovoga jednog potira za 4 godine. Sam nije plaćao. Radnog staža. Da, 4 godine, svi pa 4 godine.
E mene interese, naime, kako sad ti se snalaziš, ono, kako život sam živiš, znači, ono, jesi ti zadovoljan, ono što se kaže, jel? Ja sam, to ništa mi ne fali, ja vidim. Ja, zdrav, svaki nemaš problema. Sreću imam i to što mi zdravi služi. Nisam neki, ja vidim moje godište, ovdje, znaš, ja. Nije me, ja mogu, jedino me bila noga, ali sad je dobro. Jer me ufatila noga, nisam mogao maki. Pa sam ja od kodoktura i dobro sad, dobro, uf. Znači, u Bukovicu pješke mogu. Gluhu Bukovicu, to je to. Nemoj zezat. Ako treba i na Mačkovac. A sad čekaj, koje si godište? 55. 55, to je koliko, Boga mi si dobar. 66. 66 godina. Ja. I mogao bi znači nekih koliko, 20 km pješke? Ne mogu, komo. Da. Volim pješačić. Voliš pješačić, a jedno je volta, a drugo je moć, razumiješ? Moram ja. Pa to. Karem ti, mene noga ova bila, a prio sam ja pješačio, a iz Bukovice na Mačkove, gore koliko su puta ošao. Bez problema. Ja. I dole, igole, pješke. Dobar si, Boga. Dobar je to, karem ti. Potrepilo mi se. Ja. Jebo te ovo pila da te upati i to nije boliš. To svugdje moraš dobiti. A znaš šta me još interesuje, Naim? Bil se ti ponovo ženio? Nikad u životu. Znači, nikad se dva vjenčio. Puta i... Ne, to što se zaklo, vjenčio se ne bi nikada. Ja. Ovako, što ja tutnjam i dan danas. moje. A znači ovdje u svoje dvore ne bi dovodio? Ne bi, majke. Ne bi da se pati onaj... Ako se ja već ne patim se, ali patili bi se onda ovo. Ma ja. Ovako bar ja živim. Ovako dovoljno je za tebe, a već ja. Drugo bilo bi gužva, jel? Moma frka. Ne bi to sve bi dozvolio nikad. A gledaj šta mi je najzačudnije. Nema da nisam ono spavao, karen ti alkohol. U ledu, u vodi, u svugdje živu. I sad ja ošao doktoru i malo zakukao ovdje, boli me. I uputi me tamo za snimanje ovoga. Sam ja dobio nalaze. Sve zdravo, ba sve, eto. O, jes mi je bilo to začudno, majko. A znači, spavao si i nakišina? Nema gdje nisam spavao, eto, joj ti. Pa ja, cijeli život po terenu si bio. A ja se radi, joj, kažem ti, ja natočim sebi vode u onaj galon, znaš. I znam da ću i žednit. Kad uzmem onaj galon da popijem, ne mere. Smrzlo. Ja hoću da probijem, ne mereš probit. On je komplet smrzlo, eto nisam spavao, jebo. Ja. I opet kad sam vidio one nalaze, rekao, di si Bože. Hvala Bogu, eto vidiš, da, znači što zdravo, kažeš, zdravlje te baš služi. Ja sam rođen 6. januara, pa ne mene mi nisi zima. Meni gore ljeto jebo. Znači ti si za zime, zato si ti mogao u Sibiru gore. Kad ovako pričaju, rekao, ja sam rođen 6. januara, kad je najveća zima bila, mama krenula, ova, mati mi krenula, rekao, bolnicu nije mogla, usnijeg me, rekao, i odmah me okupala. Snijegom, jel? Ideš li gore, ideš šta sabirat ovaj? Ovdje, u vas je fino ovdje. Baš... Ide sad još malo, pa će moja sezona za drva. Aha. Ovdje znači, drva. Jesenski kad si sabireš, onaj... Da, sve na ramenu. Sve na ramenu? Sve na ramenu, nešto. Pa zato si ti tako vitalan, radiš, znači, ba, krećeš. Ja, najgore mi je kad ne radim, to je to. Boga. Ja, pa razumijem to. Da. Ono, ti si u kondiciji. Ja to mogu kuti Bog hoće. Tri put iz Rusije došao stopom, ba. Ma to ne bi nikad, prvi puta 15 dana putovao. Štopom si znači išao? Štopom 2770 km, evo. Tačno Ljubljana i gdje sam ja bio tamo. Aha. Evo. I kako si? A nisam ja planirao štopat, ba nisam nikad... Gdje ćeš to planirat, ba? Krenuo ja sam, ovaj što dovlači hranu, tamo imali mi kuhinju slovensku. Krenuo šleper onaj. Mogu li ja s tobom za Slovenu morat, kaže, dobro mi došlo, sam bio onaj. Ja sa njim krenuo, išli jedno 300 km i pokvari se jebalo maje. Da on imao tu dio kupit, nego i Slovenije mora doći dio
Ona čekat, jel? Meni se ne čeka, budala mogao sam čekat. Imalo hrane u njemu. Ma ja u izobilju. A kaki? Hoću ja naprijed. I tako da sam krenuo. Pa prije je mene čovjek došao ovaj, opet sa šleperom. Znači ti si, jel? Pa što, pa ja sam znao... 15 dana, znači išao. Po čitavu noć, ne vozim se nikud, nema, po noći ja, neće niko nistati, ja. Rizično, ja. Ali uglavnom opet se uspio prebaviti, znači. Tigo sam, ja. Dobas. To je bilo prvi puta. Od drugi puta, išao sa Slovencom krenuo, da. Preko Poljske. Bosanski nema u Poljsku. Ja mu kažem ako me puste, jer sad imam iskustvo stopat. Ako me puste, puste. Ako ne puste, ti idi, ja ostajem. Jebo majko, pustiš me u Poljsku. Ne daju mi Čehi naprijed. Čita u Poljsku mi smo prešli i ne daju nam. Ne daju, davo čovjek. Stop. $100, ne mere i Bog. Šta ću ja kažem čovjeku? Alaj, maleće. Ma ja, šta ćeš, nemoj šta dan. Ode on, jebova. Ali neku sam i sreću ludu imao. Odmah odem tamo gdje su šleperi. Da. I Ruski su znali onda, znaš. Ma ja, zna se šijene. Spalamudio ja takve stvari neke. I odmah jednog Čeha najdem. Direkt za Varšavu ide. Oj, džoba, bogaci. On mi je malo pomogao. Ja, ali ja. Imao sam i tu sreće, znaš. On se odmah predstavio da je Čeh. A da nije, ja bi jebao i češku majku i sve nisu mi dali, znaš, pred njim bi se obrkao majku. A vidiš, znači, svugdje ima ljudi, ne naletiš. Nema, kako nema. Tako da sam iz Varšave, onda on me tu uputio, znaš, našao neki... Ma ja, kad zna čovjek, nema šta. Da, Slovenca ne iđeš u Ukrajinu, jebao majku, nijedan nestade. Evo, rekao, direkt za Slaviju, jedan pas nestane, jebo majko. Veli ovaj Bosanac, jel? Ja potrošio čitavu olovku majku i napisao Slovenija na onom kartonu. A mala uzbrica, ne mreš, šleper više od 20. Ma ja, znači, vidio. Vidi čitat, nešto došek. I šta je, kako si treći put se prebacivo? Treći puta sam nije debilo daleko. Tamo sam prešli rusku granicu u Mađarsku. Aha. Bila jedna, išla je Ruskinja jedna. Dobro, ja je išao sa sestrom pa se dobro uputili, ova je vodi za ženu, jebao majku. I ona kaže, Pero me zvali tamo, Pero kaže, hoće ona pišat da rekne šoferima, ja sam šoferima bio dobar. Ja tako, aj rekao, dok ona ode gori pišat, idem i ja, znaš. Boga, kad je to ona završila? Jede autobus, jede, rasta perenda, šorč i majica bez rukava, eto. Ništa, ni dokumenti, odeš li sve i dokumenti, sve. I šta si onda? Ja bi ga štop. Opet znači prst. Čeče ga jeba ako je prošlo 5-10 minuta, čovjek mu stane. Rumun, znaš. Jesi li bar uspio gaće digni? Ma dobro, izašao sam ja na cestu. Rumun mi stane, neko, ne mere bolje, sad će... Sad ćemo ga provoći onaj autobus i onda će ja što pa svoj autobus. Ja. Ja kad čovjek kaže, napori ga rekao da prođemo, znaš. Kaže, ne mere više od 80, stvarno ne mere. Eto, onaj minibus bio furo, ja vidim kroz Mađarsku fura 110, 120. Kuća, ovaj ne mere više od 80 i gotovo. Sad ima da budim pešte iz budim pešte. I prebaciš. Prebacio se opet za Sloveniju. Dobar si. Sada sam brzo išao. Nisi nam objasnio kako ste Pero zvali, to si dugo vremena jel, tamo bio, pa Pero i ostalo. Perenda je prezime. Aha. Pa, od Perenda pa Pero. Pa bio jedan direktor, on me je nazvao, evo, ma, on je mučo, znaš. I pita me, treba mi napisat nešto, i pita me kako se zoveš. Rekao, Perenda najem, znaš. Ja. On, pa Pero, ja ću te zvat Pero, kaže. I ostalo Pero. Ja, i u Rusiji, pa rekao da ne, onim Ruskinjama, da im ne karem Perenda, će zapamtit ili neće. Pero, znaš, o, Pjero. Pjero, rekao, jebi mate. I ostalo tako, jel? Aj, simpatično. A dobro, to su me Rusi zvali. Ma ja, star, pa ja. Pa neće te ovdje Roja Savranča koja te zna, razumiješ?
Ali eto, neki nalazi. A i u Hrvatskoj isto, Pero. Isto se me i tamo zazvao. Pero? Ja, ja. Aha. Pero Bosanac. Pero Bosanac. Jer bio još jedan Pero, zna. Ali on je bio iz Hrvatski, jel? Ja, on Hrvat, pa se me Pero Bosanac. A imaš u ovoj gore kući, ona, ajmo gore malo još, da, ona, da, imaš li u njoj struju, imaš li struju, ali sve? Imaš sve, ba, aj, samo je znači ova ti bila dok si bio ovdje. Ova je bila kurava. A u njoj si 15 godina živio. Ja sam život. I nije jednostavno, jel, bez struje i bez... Pa ja, navikneš se jednu. Pa navikneš se pod šatorom. Pa dobro, nisam ja puno ni boravio u nju. A pa ja, bivus, ja. Ali spavanje i čovjeka. Zim je opet bolje, ložiš vatru, moraš iskuhati svašta. Ja. Ljeti, hajde, loži. Ne mreš jes ložiš po ovom zvizdama. Ne, mani, govore, ja ću. Pa nema i ovo će vodi, ja propadu. Znaš kako kaže ono, ako se kuća ne, ako se ne stanuje, ona brže propada. Onda ide komet. Da. Aha. To je bez dajne. Ovo željezo trebalo. O, ne treba nama, ali ovo se... Jesi ovo na Sabiru, jel? Ovo je sretljeno. Da, skupljamo ovako, dadimo ljudi. Ja. Skupljujem i prodam, jel dajem moći, jer to je... Po koliko nije? Da, evo uspiješ. Evo ga novi jebuje. Eto kaže čovjek, dobar ne preboje. Šta je tu? Mabo je nešto ko video, DVD player. Ali to je već prevaziđeno, jel da? Nema, to više niko ne koristi. Ono vidiš kako je drva doleće. Aha. Moram, dobro mislim ovu. Ja. Ovo su iđe žara, ja razumijem, ali ti njih na sebi, ovdje i na... Ja. Ovdje i na metar ovako. Aha. I dođem, ovo šta nosim, evo, ovo nosim, mislim. Ne, teško ne napatim se, evo. I jedno u ruku, dajmo. Ma ja. Ma česti čovjek. Koliko ti otprilike može biti da izimiš na jednu zimu? Može li 5 metara drva biti? Pa može, ne. A ja, pošto sam, ako si otišao negdje, neće loš vatra, neće se... Ne, mora meni biti 5 metara i to... Bez problema? Da. Ne znam. O, imaju ovdje složeni. Aha. Ovdje ću ovo, kad napunim ovo i moram biti. Pa vidi, ja si fino posložio. Znači ovako ti pripremaš lagu. Ovako ću ja napuniti do kraja ovdje. Aha. I onda sam na konju. Dobar si, Bogan. Dobar, pravi. Pravi momak. Sam eto ne bi se ženio, jel? Ne, nema ni govor. Što se tiče, jel, ženio, ti si završio. Kad bi bila, ne znam ti šta, ne bi se vezao više nikad. Aha. Sad je ovo kuća u kojoj ti, jel stavljaš? Još, još ovo. Znači to je od bratića koji te... Da. Moramo mi malo, jel? Mora, kako ne računaću, a? Ima sve živa. Imaš TV lagano, jel da? TV, baš na... Više ga priključiti na mene da bude sad. Aha. Bude na nju. Ja. Sad je na mene. I sad si iskombinovao. Kaže, ko bo, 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 a... fino. Nećemo, aj malo ćemo još vani, ono... Samo eto, rekao da vidim, Đorđe i vi, Đorđe. Dosta ti uslovnije u odnosu na dole, jel? Ja se radi ovdje, mila moja, a bro, šta mi je najvažnije? Kupatilo. Patilo. Aj, jebujete. Pa jes. Ovo je premija u odnosu na ovu što se dole imao. Kako se, vidio si krov, ono. Pa vidio si krov i... Ja. Kažem ti, treba ti čelada, što kažem ti.